Oh no, Blobby's gonna puke. Kako da vam pomognem, gospodaru Tame? Ja bih na randevu. Randevu je reč francuskog porekla. Ne, ne, ja bih da upoznam nekog. Razumem, želite kolač s mlekom. O, zar ne shvataš? Hoću na sastanak. Ubi samoća. Ja razumem. Želite korpu voća? Sony Animation predstavlja. Previše očiju, premalo očiju. Nisam za pipke. Tata? Mavis! Pod stresom si jer previše radiš. Treba ti odmor od organizovanja tuđih odmora. I znam kako to da rešim. Ove godine. Mavis, molim te, reci mi, kuda idemo? Krstarenje? Iznenađenje! O, ne, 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 ne. Tata? Ma da, ima toliko toga. Neće Tamara Aleksić. Da, sad si ti bila tamo. Nisam još. Nije još se čuo glas, ali čuće se. Ostaće trailer i čuće se glas. Hotel Transilvanija 3, čemu se smeš? Zato što je neodoljiv crtani. I kao ovo je zapravo konačna prilika da čujem i ostali kako su radili Divan, Dragan Mićanović, Iva Stefanović. A vi niste zajedno kad dajete sinhronizaciju? Ne, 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 mi smo, svako ima svoje termine. Ja sam do duše imala te prve termine, tako da ja nikog nisam čula. Ja sam slušala isključivo original. I sutra kad bude premijera u Delti, to u stvari prvi put čujete da, svi jedni drugi. Da, tako da to me baš raduje, zato što je preduhovi crtani. Iva Milošević, rediteljka, i ja smo se toliko kikotale. Evo, videla sam se negde. Jako smo se kikotale, zato što je mnogo je sladak, mnogo je duhovit. To je, kako bi ona definisala, to je jedan divan crtani, to priča o ljubavi, pre svega. Drakula traži ženu, jel? Drakula se zaljubi, zapravo. Pošto je dogovor da svi iz hotela Transilvanija, koji je zadužen da smesti čudovišta da bi se oni odmorili, da zapravo sad svi zaposleni iz hotela Transilvanija odu na kruzer. I na kruzeru Drakula se zaljubi, njegova ćerka Mavis, koju tumači Iva Stefanović, negoduje nešto je to kako da prihvati, da li da prihvati da tata se konačno se ponovo zaljubio. Mi sad ne možemo da kažemo nikoga se zaljubio, jel? Ne. Pa što mora da se gleda film? Pa u mene se zaljubio, u kapetanicu Eriku. Okay. Ali dolazi do raznih, ne znam, dolazi do raznih nekih, pošto sam ja čukun unuka lovca na čudovišta Van Helsinga. Tako da, ja zapravo sam... Pošto je komplikovano kao španska serija. Upravo, ali zapravo, to ga čini užasno zanimljivim. Ja sam se potpuno zaljubila u kapetanicu Eriku, zato što kroz njen lik ti zapravo možeš da gledaš i da učitaš, a i postavljeno je divno u crtaću, da ne moraš da budeš ono što drugi očekuje od tebe, ako to nije tvoja suština. Dakle, ona će isplivati na površinu ono tvoje suštinski. Pa onda će se vidjeti da li si zloća ili nisi. Sutra u adekvatnom terminu za crtaću, 16:30 premijera je u Cineplex Delta City. I osim pomenutog Dragana Mićanovića i Ive Stefanović, naše gošće Tamara Aleksić, tu su još kao glasovi u srpskoj verziji Hotela Transilvanija 3, Aleksandar Radojičić, Stribor Čoli, Predrag Ejdus, Nebojša Milovanović, Nataša Marković i mnogi, mnogi drugi, Vujke, Nezaobilazni, Srđan Timarov. Marko Marković isto koji sve sinhronizacije radi, Vujke takođe. Elena Kovačević, Tijena Dapčević, još nekoliko tu muzičkih zvezda. Šta sad u stvari vama znači kada radite ovakav film? To je ozbiljna stavka jer vi prolazite castinge u Hollywoodu, tako? Vaši glasovi idu na procenu kod njih. Voice testove, to se tako zove u sinhronizaciji. Onda vide da li si adekvatan, da li odgovaraš liku koju bi trebalo da tumačiš godinama, bojom glasa i karakterom i da li odgovaraš glumcu koji je to ranije tumačio. Tako da kad prođeš ceo taj proces castinga, onda možeš da sedneš, urediš par scena da ipak se oni uvere da li su dobro izabrali ili ne, a onda možeš da počneš da rešiš sve crtene. Da, ali ja znam neke srpske sinhronizacije, recimo Sunđer Bob, koje su najbolje na svetu, bolje kažu čak i od originala, tako da se nadamo da ćete i vi dobiti dobre ocene. Odlično smo. Pa baš nešto i ne ličite na ovu kapetanicu, ali okej, možda u nekim kasnijim godinama. Ali ima to oduševljenje. Jel da? Da. Egzaltacija. Ok, hvala mnogo Tamara. Sutra 16:30, Delta City, Cineplex, još ima karata, idite i gledajte Hotel Transilvanija 3 ili ostaje posle film u bioskopima. Vidimo se sutra. A vi ostanite tu, vidimo se za minut, imam nešto da vam poklonim kad se vratimo.